Malo sam ozlijedio samo ruku. Oni svakog trenutka trebaju doći. A, tresu mi se ruke. Tu sam na semaforu mi je pukao lik. Kajde da vidiš šao. Kad si me uplašio? A ja znam. Iza nas se nalazi auto od moje mame. Svi znate da ona ima ovu ogromnu trulju od auta. Taj auto je katastrofa. Pušta vodu. Tako da smo mi danas odlučili šta? Nemoj još, ne bojš, čekaj. Danas ćemo razbiti auto od moje mame. Pogledajte na šta to liči. Ali, kada ga razbijemo, poklonit ćemo i novi auto! I evo ga ljudi, to je taj novi auto koji ćemo joj pokloniti. Znači, radi se o Polu 1.2 TDI 2013. godina, brutalno je očuvan. Sad ćete pisati u komentare, sebi si kupio 100.000 mami za 5-6.000. Ljudi, ona to ne bi ni vozila, njoj treba auto koji malo troši, lagano za održavati, tako da to je pravi auto za nju. Drago mi je što uopće mogu da priuštimo mami tako nešto, jer mama ima 300 eura mirovine, ono ne bi si mogla za 3 života tako kupiti. Da. Hvala vam puno što nas podržavate, zato možemo ovakve videe snimati, tako da, naravno, i Braka je uskočio, Braka je taj auto registrirao, tata. Kupio gume, tako da je Braka uskočio, tata. A tu ćete moći na njegovom kanalu Robinus pogledat kako smo mi uređivali taj auto. Tako, znači sve prije ovoga videa. Tako tata. Uglavnom, volite svoje roditelje, budite dobri prema njima, evo, meni je baš drago što smo joj mogli, ja i Braka i naravno Liam, je li tako? Da. To je od Ines, to je naš zajednički poklon, da priuštimo ovaj auto i mislim da će biti jako sretna. Uglavnom ljudi, plan je ovakav. Ona je sada upravo došla kod nas doma, ja sam uzeo njen auto, kao idem po Lijama u školu, ovdje ćemo ga razbiti i plan je da sam ja kao se slupo s njime, da sam se ozlijedio vamo tamo i taj video ću snimit i poslat Ines. Ines je doma, sve zna o čemu se radi i ona će pred njom pustiti taj video. I mama će odmah reći ono, onaj paničar, uspaničit će se, oni će doći do ovdje kao razbijeni na auto i onda ćemo joj predstaviti novi auto. A sad idemo razbiti ovaj auto! Idemo, skoči, skoči po njemu! Skoči, skoči! Da, čao, zabij se! Idemo! Ako se želim zabiti s autom, moram naravno staviti kacigu jer safety is number one priority. Tako da, ljudi moji, spreman sam, palim ovu ljutu pilu. Jedva je upalila. Evo ga ljudi, probat ćemo se ovdje negdje zabiti, tu smo na parkingu, ne smijemo se baš nešto prejako zabijati, tako da ćemo se samo probati zabiti ovaj tu i višnja. Još jedno. Crpo. Ok ljudi, sad ćemo ga malo razbiti. Ličo, udri, udri tu po felgi za početak. Udri. To! Još! Ljudi, sad ću joj uvod. E, kad te baka vidi da si uništio auto. Lijeme prank, ovo uopće nije bakin auto. A sada... Hajde, otkini to! Pivo. Tako. Znači, doslovno je visi ovaj mikrofon tu. Dobre. Daj mi to. Evo ga, dobre. Ljudi, sad gledajte ovo. Idemo. Dosta. Ljudi gledaju kao da nismo normalni. Ajde, ajde. Dobre, dobre. Jel dosta? Lik se uživio. Daj, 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 daj. Ajmo novi udari tako. Daj, daj. Auto.
sada je plan, znači ja sam kao vozio, negdje se zabio, ja ću sad napraviti snimku i to ću poslati Ines i reći nemoj slučajno reći mami. A ona će joj naravno reći i to će biti živa panika u kući. Iscenirat ću, Ličo makni se da ne vidi da si sa mnom, iscenirat ću ovako. Ines, napravio sam sranje, imao sam saobraćajku, došao sam tu sad kod Lidlovog parkinga, se sklonem, malo sam ozlijedio samo ruku, polupao sam auto, tako da aj dođi brzo, nemoj reći samo mami da sam se zabio jer će paničari, tako da aj dođi tu kod Lidlovog parkinga, tu sam. Ljudi, to je snimljeno. Parkirali smo auto ovdje, onaj novi auto je tamo, iza tog auta će biti Liam i kamerman jedan, Robin će snimat iz onog grma, znači plan je da Ines i mama dođu ovuda, da stanu tu, ja ću tu nešto kao kuka šta se dogodilo. Liam će izletit sa konfetima i reći, bako, ovo je tvoj novi auto. Tako da, Liam je... Bako, bako! I kad ona pogleda, ovo je tvoj novi auto! Nemoj zeznit nešto, okej? Okay? Nemoj zeznit nešto. Okay. Vi lajkajte video, znači ovaj video mora stupit 50.000 lajkova, svi se subscribeajte da snimamo još ovakve videe. I da nas podržite da možemo snimati još brutalnije videe, tako da ajmo svi ljudi udarite like, subscribeajte se na kanal, idemo na 700k. Ništa ljudi, šaljem snimku, evo ga, poslana snimka ljudi, i to je to, sad će ona tu vidjeti snimku pred mojom mamom i kreće akcija. Što je bilo? Ilijan pun auto. Dobro, nije ni ošlo pun. Dobro, idi po Lijama. Ajde je sa mnom. Dođi da vam. Ajde, sunčice. Tebi sam se zezala. Ljudo, na auto mi ponesi. Di je? Evo, evo, sunčice. Daj me mobitel. Pa dobro, nijemo ništa. Ma da, naravno, bo... Lim... Ajde, Lijam čeka, meni zbog Lijama. Sam polako. Ništa ljudi, Ines mi je javila da kreće, ja sam tu, oni svakog trenutka trebaju doći, tako da, samo da se ne pukne smijat odmah. Znači, sakrio sam bubice, sve u redu. A, tresu mi se ruke, baš sam uzbuđen. Moram ovako ću tu negdje kao, a, koji sam ja kreten, razbio sam auto, a. Dobro, idemo po Lijama. Popravit će ti auto. Dobro. Po Lijama, ajde da neće ti. Šta je rekao da je ruka samo? Da. Dobro. Dobro. Juj. Samo po Lijama, ajde. Neću popravi auto. Do koliko sati Lijam u školi? Idemo prvo po majmuna. Znači, opet i kazu strato. Zašto? I oko mene si. Pa kod mene je knjižica. Uzila, pa vidiš. Da razmišljamo. Šta je rekao, gdje ti je mobil? Ništa, da je sam povuku auto, da je sam povuku, ali nije u grupu udario, nek ne znam kako povuku. Dobro. Leten, vjerovatno šla i do sam povuku. Dobro. Sve u redu. Kako već? Odliba? Još nemoj reći mami, šta da ti neko? Dobro, polako. Sve u redu, nijemo ništa bilo. Sve u redu. To nek ti sad popravi, nemoj visat, nemoj. A moram imat auto. Sve u redu. Dobro. Stignemo i po Lijama. Čekamo ja kako da ne vozi. Ja mislila se zezat. Pa ja mislila se zezat. Još ti meni puštaš, ja mislila zezat. Pa ja se pa viš vidim tebe i vidim polupa stvarno auto, ne polupa auto. Pa nisam ja ni vidjela preko. Polupa je branjeni svijet. Dobro. Dobro, ima ovaj tu krčalić, on je onaj za otpad. Dobro. E, srce mi udara stvarno sad. Dobro, smiri se, sve u redu. Ja ne trebam sad auto. Meni je bitan Lijan. Kad ja ode po njega. Dobro. Dani da mi sere. Ona razbije tuđi auto. Šta ćeš mi sad ti? Aha, po njega. Šta ćeš? Poremač auto. Da. Aha, da ga vučeš. Pa ne znam, neću ga vuču. Zvaću mi na kacu, sve dosta. Kad bi vam sad mogao snimit kamermana, to bi bilo dobro. Polim. Evo nas idemo. Ja i mama idemo. Čula je mama da se polupu auto. Nema problema. Dobro, ajmo. Sve u redu. Dobro. Dobro, sve u redu. Ja sam, znaš što je meni bitno? Da sam ja s djetetom došla kući. Dobro, mislim, djet može biti gore, ali neće biti kakve pisaće. Sve u redu. I vi se sad tu nadrndali ovi. Da. Ali čak žuriš kad mu nije ništa.
kada mu sam ruka. Možda mu je natjeknuti. Dobro, sve u redu. Tako, nije ništa. Ništa, ljudi, još čekamo. Ovo će biti spektakl. Baš me zanima mamina reakcija, mislim da će biti presretna. Prvo će biti ono tužna, šta si napravio. Konju jedan, ali onda mislim da će biti presretna. Da, vi će i dosta, to je onako stavljeno, sve u redu. Barem će me naj... Brisaču, barem će mi. Onda je brisač od pojada. Ajde, vozite pojada. I radi, znaš da radi? Tak je poljetno. Znaš da radi, da. Da. Kao je tu ovo. Zadnji put sam mi rekla da mu namestim, nije namestio. Ali radi. Sve u redu. Niti namestio brisač, ali ovo u ovo. Sad ću se hlebara, sad ću ti... Nisam ja to sad tako doživjela kao ti. Dobro, ja sam se zacitala u glavi. Zlobi se ruke. Evo idu Robine! Tu sam na semaforu mi je pukao lik. Malo sam ruku ozlijedio. To je bila policija. Da. I da, pa, sve u redu. Da se ljutiš? A? Ne. Jesi uzao ovaj knjižicu, od njega knjižicu? Da. Baram ćeš novo sranje popravljeno. Da, bit će popravljeno. Ovo, idi kod doktora odmah. Kako me boli. Rekao idem zvat da udario sam kušu u vrata. Ja, kod mene je knjižica vozila. Dobro. Dođi vidi ovdje. Da. A u čeg ti udari? Pa tu ja idem na semafor, on lupi, kužiš. Odande? Odane strane? Da. Dobro. Šta je? Ajde! Sad ti opsovala, ali... Ajde, dobila si novi auto, ajde, da se bojiš. Nema jedne tu ništa. Evo. Sad ti malo boli ruka. I sorry. Ajde. Moralo je tako biti. Moralo je biti prank, ajde da vidiš auto. Ne, ti me uplašio. Ona mene tješi putem. Zašto te uplašio? Pa mislila sam da te stvarno, da te stvarno boli ruka. Ajde, dođi malo. Ajde sad, pa ne boli me, čovječe. Ne treba mi nikakvi auto. Kako? Upravit ćeš ti onaj moj. Što? Pa, kupili smo ti novi auto. Nisam sam... Namjerno si ga polupao. Pa lupio malo retrovizor, da. Što vas boli? Pa jadno. Ja bilo da govore, ko nisam ga polupao, ja, čovječe. Ja da me polupim. Jel dobar, jel se sviđa? Pa dobro, bi to da ti ruka dobro. Ko nisam se sudario, šta je tebi? Nije sam sudario. To smo namjerno dogovorili sve. Da to ili javni u školi, još ja kažem mama, neki da po tebe u školi. Ljudi, ja ne mogu vjerovati, ona me se sretala, ona sam plače. Pa nisam se sudario, nije mi ništa u ruci. On nije u školi, on je cijelo vrijeme u džimu bio. Ne moš vjerovat. Ajde vidi auto kak je, šta se stisla sad? Pa evo ne znam šta da kažem, stvarno. Evo daj cvijeće baki. A ja znam, mi nju više istramatizirali, ne smo usrećili. Zato smo te zvali danas da iz Slavonije dođeš. Ne, ne idete na rođenje, ne. Ja što bi patina od nje. Ja sam ju lagala koliko sam. Dobačka je teška. Znači, onaj auto ti je pokvaren cijelo vrijeme bio, pa smo ti odlučili kupiti novi. Ševićem, pa dobro, popravit ćeš biti to da ide po lijama u školu, da ne zakasni. Nego li ti se sviđa? Pa da. Sigurno? Ako ne valja da ga razbijemo, da idemo po drugi. A? Pa da ga razbijemo, da evo čekić je spreman, gle ovo. Ne, sad mi uzmemo i gas, da. Aj probaj, idemo se provozati da vidimo kak je.
Ljudi, uspjelo je, mama je malo tužna jer smo ju prenkali, ono, boli me ruka, ona se pretjerali smo, ali ga tak je moralo biti. Kao novi, kao novi. Ni kartoni dolje. Pa očišćenje generalno. Znači, Robin je sudjelovao, on ga je registrirao, kupio nove gume, sve ga je sredio. Ljudi, sada idemo na testnju vožnju da vidimo šta mama kaže novi. A i kak je, ti se sviđa ono? Da. Od 1 do 10 koliki je? Da. Da, sam da, mislim imao sam na čeku. Pa nisam čovječe, malo smo, otepli smo malo retrovizor da izgleda normalno, razumijem. Kad sam sišla, još vidim što je rekao ti bubica tu radi. Pa rekao, ajte, rekao možda ti je ostalo, ne, rekao možda ti je ovako ostalo bez veze. Aha. Jesam rekla da bi sve. A sakrio sam ja bubice. Šta je pričala u auto, baš ja, da mi zna? Ja kukam, rekao, joj, me nije dobro, ona viče, joj, nema veze, to je Lim, zašto se uznemirila, ona mene smiruje. Evo, vidi. Znači, sve ti je, gledaj. Znači, imaš, tu se konektiraš na mobitel i onda samo, ovaj, kad te neko zove, stisneš i pričaš, ono, u autu se sve zvoni. Tako da, ono, auto je, troši 3 litre, pun je tank, znači, na tankiran je full. 3 litre na 100 km? Da, 3 do 4 litre troši. To je džabe. Džabe, imaš radio, auto je 2013. godina, registriran je, znači juče je registriran, cijelu godinu, znači Robin ga je registrirao. Nove gume je juče kupljene, znači ganjc nove, sve ti je novo, znači auto je, nema šta, eto. Kemi skočiš, eno sve da. Pa tata, ja ti ovo svoje da maknem ovu martnu dok ćemo se voziti. Evo vidi kakvi gepek imaš. Reko, nemam sad mobitel da slikam, reko, prekrasan je. I šta je, gdje reci nešto za kameru, za naše gledatelje? Pa, jako su me iznenadili i evo, vidjeli ste da sam bila i zabrinuta i uzbuđena i da sam plakala i ovo stvarno je, nisam se nadala. Stvarno sam imala, kaže moja snaja, drlju. Stvarno sam imala drlju od auta. Stvarno? Kad je vidjela me sam zajebiška, vidjela moju facu, uozbiljila se i stala trčati. Eto, puno hvala moje djeci. Papa, dođi vidi kako ti se gepe kotova da se ne zna. Da. E, on će me sve uputiti šta mi treba, šta mi ne treba. Ovdje nemaš ništa. Dobro. Ti se samo ovaj zna. Evo. Kako mali zna, ha? O, što mi je tako... Ti si fakultet, Lijame. Ti si fakultet. Evo, tu imaš ovako, gledaj. Rezervnu gumu nema, tu je pumpa, ovdje je para za gašanje i to je to. I to ti. Aha, više mi se neće zapaliti auto. Evo ga. Evo ga. Ništa, to je to, ljudi. Idemo sada na testnu vožnju da vidimo kako mama vozi ovaj novi auto i to je to. Evo da vidimo kako će mama voziti ovaj auto. E, bako! Kako se pali, tak? Sad moram dobro paziti. Palila si. Aha, upala sam. Bako! Aha, 1, 2, 3, 4, 5, ok. Svjetlo. Ko da sam dugo u njemu, sve znam gdje šta. Nikad nisam imala ovako dobar i novi auto. Gle, ide. Ok, kupili ste mi auto, da. A da li ste mi tankirali? Evo ti ful! Braka, to je braka, ja sam ga tankirao punog. Laže, laže džubre! Jesam, punih, voz, 18 no, eura. Eura sam ga to tankirao. Bravo! Pa već kad su mi kupili auto, onda moraju natankirat. Da. Kak je dobar, e? Uglavnom, tu se spojiš s mobitelom, možeš ono pričat, ne moraš hands free. Aha, super. I 1.2 TDI je motor i ono, troši 3 do 4 litre. Imaš klimu. Gorivo džabe, super. Da. Aha, imam i klimu. Da. A čovječe. Imaš i... O, vidi. Sad neće vikat, mama nema radio u autu. Bako, vidi, ovdje ima za bocu, sad ne treba staviti, to je bom. Da, ljubav, jel ćemo se vozat, jel da? Da. Vidi, ovdje mu stavi tvoje one sitne što si tijela i tu bilo. Da. A, predobar je. O, čovječe, super. Aha, idem 60. Sve sam upalila. Baš je za mene, ko da sam... Jel je? Da. Ko da sam ga vozala 100 godina, moram li... Ide 224. Ne, desno ide, desno ide. A, desno. Na sad. O, Lijame, šta kažeš, jel si zadovoljan sa bakinim iznenađenjem? Znači, ljudi, Liam nije uopće znao do danas, jer on je velika izdajica i da smo mi to njemu rekli, on bi izdao. Danas sam ja njega pokupio iz škole i rekao, i kad sam znao da se nećete vidjeti, rekao to i to, onda je znao. Evo, ovako, Ličo, znaš onaj auto bijeli što smo kupili? Znaš kom ide taj auto? Znaš za koliko smo to kupili?
za baku. Baka sada dolazi i iznenadit ćemo s autom konfete i to, a njen ćemo ići razbiti. I onda ćemo razbiti njen auto, ti i ja, i kao, razbili smo ti auto, ali smo ti kupili drugi! Znači, nema pita čije to auto, ali mu nismo rekli, tako da, jel ti drago? Da. Hoće li baka sretna s njim autom? Hoće. Pa nisam ni zlo. Dobro. Možda bi baka tebe, bolje da ti nije rekao. A ja tebi ne bi ni vjerovala. Možda. A ja znam da ti nikad baku ne lažeš, jel da? Da. Ma da. O, pa baš je dobar, je, gle kak je udoban. Odakle je stigao? Iz Italije uvoz, da. Aha, iz Italije uvoz. Predobar je. A, pa sad baka dok je živa neće popravljati. Neće morat popraviti kad je ovo novo. Odlično, odlično. Aj pipni plafonka. Pa da, nije ko onaj moj labav, jel da? E, a valja mi i staklo mi ne valja prozor na ovome. To ti je za zaključava. Aha. Ne valja mi na prozor. Zadnje. Aha, ovo je zadnje. Na mom ne valja prozor, a gled sad ovo. Oho. A, je svidio. I nisu ti vrata je navajala. Evo sad ne znam zatvoriti, gled. Pa digni. Gore. Aha, dignem. Oooo. I zadnje zatvori, desni, lijevi, lijemo. Bila ti nisu vrata jedna zadnja radila, sad ti ovo zvala. Da, nisu mi na starom ni zadnja se otvarala vrata. Ovdje sve radi, ljudi. Sve radi. Evo šerovat. Subscribe-ajte se ljudi i lajkate, mislim da su zaslužili. Da im lajkate i da im subscribe-ajte. Baš, evo to, ja mislim da su zaslužili. Od uzbuđenja ne znam ni izgovoriti, ste vidjeli. Viš što, mama vozi, aj malo gaz, da viš kak ide. Misliš? Da, gaz do kraja, što je spojiš? Evo, skoro 100. Skoro 100, a? Da, čekaj dok se malo izvježbam. Skoro 180 vozi. Evo, dobro je, još malo. Eto, ljudi. Jel ide bolje nek stari? Naravno, stop, ono je drlja, kaže Ines. Bakina drlja. Eto ljudi, lajkajte pa se vidimo. Ćao. I evo ga ljudi, to je bilo to od ovog videa. Mama je dobila novi auto, šta će još reći za kraj? Ja sam jako iznenađena. Ja. Šta će ti reći? Ugodno. Meni je samo žao što smo istraumatizirali, ali isplatilo se. Da, nema veze. Ilijame, šta će ti reći za kraj? A vi bacite taj ekip subscribe, bacite taj ekip subscribe. Dobit ćete auto, a druga opcija, ako ne bacite subscribe, i vama će tako neko raditi auto, geng geng. Don't forget to subscribe, okay?